tagad sekus šumu, kur ir eskuļi. Vēķi un ļeskovīgi. Man uz tajāt miru i hāki tās iekuma. Ko kā? Šumu ļeskovīgi. Sam ir es te džēji izsiečams vēl. Man tie seka priča snīmā vēl. Haide! Morā snīmā. Te tīk sāk buļi pašā. Pīsni! Haide, ti si na redu. Lekni golove. Po salami makar tamo ga drugu gaš. Dac, ovo je na malinjaku. Turija. Ako je ovde, dac, Admire, hajk se hakom sinim. No, što što? Ne znam, ja da pričam. Ne, nisi ti Hasanović. Prepadni se kamer. Nisi ti Hasanović iz Buljbaš. Evo ima lovac, on tu. Ne. Da je sklon džetvenim, se vidi sad. Da uči. Tu sklon od ta džembere se vidi telefon live. Ko ovo mobilno? Nema ništa. Je prazno. Lovac na štuke. Zečevi hodaju oko Admirove šupe, traže, pita ima lovaca. A stano ti njem, ja tako nešto napisa, stano on piši. Kako ono reći, kako ono je govorio? Reko... Mora da spopio više, reko nije, evo ga počeo mezi keks. Reko, Admire, reko imaju zečevi, ovaj, ubijaju, reko, oko tvoje kuće, pitaju ima je lovaca ovdje. A počeo i ovaj mu mezi, izbijaju kekseve u vašu.